Prvo, da se zahvalim svima koji su glasali za našu listu broj 15 suverenisti, da se zahvalim svim članovima organizacije Dosta je bilo, koji su radili na ovim izborima i još uvek rade na njima. Bez vaše podrške i bez vašeg rada na terenu ne bismo ništa mogli da napravimo. Još uvek obrađujemo rezultate u svo dužno poštovanje procenama na biračkim mestima. Mi radimo na tome i vidjet ćemo kakav će rezultat na kraju da bude. Bila je teška borba, kratko vreme, uspeli smo da napravimo neke pomake. Ono što je najbitnije je, mi ne odustajemo. Rodili su se suverenisti, to je rodila se nova politika, ta politika je politika Srbija nema alternativu, samo Srbija nema alternativu. Srbija se već godinama nalazi, evo gotovo 20 godina, na jednoj stramputici koja se zove EU nema alternativu. Na toj stramputici Srbija bukvalno nestaje pred našim očima, 50.000 naših građana se iseljava iz zemlje svake godine, pretvaramo se u nemačku koloniju jeftine radne snage u kojoj nam nemačke kompanije štampaju udžbenike. Zemlja u kojoj smo zaboravili da proslavimo 100 godina proboja Solunskog fronta. Tako da mi ne odustajemo, ovo je za nas jedan početak, borba je teška, rekli smo da je ovo maraton. Za nas, pošto Srbija nema alternativu, nemamo ni pravo da odustanemo. Što se tiče naših glasača koji nas podržavaju, a nisu izašli na ove izbore, ovo je sad vreme da razmislimo i mi i vi zajedno o tome koji su efekti toga i da napravimo jednu dobru strategiju za nastavak ove borbe. Čekaju nas teška pitanja koja će se rešavati, pitanja Kosova i Metohije, najavljene su već i sastanci u Vašingtonu po tom pitanju. Mi smo tu, mi nećemo otići, nigde ne idemo, nastavit ćemo da se borimo za interese Srbije, nastavit ćemo da se borimo za sve one vrednosti za koje smo se borili do sada, nastavit ćemo da se borimo za sve građane, za sve one tačke iz našeg programa od 20 tačaka gde smo jasno kazali tačno šta jeste politika Dosta je bilo. Mi smo jedni od retkih koji su insistirali i mnogo govorili o programu i to će tako i nastaviti. Drago nam je da vidimo da neke druge liste sad pokušavaju da kopiraju naše slogane. To je dobro i pohvalno. Naš slogan je, da ponovimo svima, ako ste zaboravili, samo Srbija nema alternativu. Borba će biti teška, ovo je, da ponovim, maraton, nije sprint. U tom maratonu ušli smo svesni u njega, znamo koliko je teško, ali nemamo pravo da odustanemo. Da su naši preci odustali, Srbije danas ne bi bilo, ili kako kaže moj kolega Vojin Biljić, da se njegov pradeda uplaši od pegavog tifusa, Srbija bi se danas, mi bi se danas zvali Austro-Ugarska. Zato glavu gore, još jednom da se zahvalim svima koji su glasali za nas i izašli na ove izbore. Zahvaljujem se i posebno svim aktivistima, svim članovima Dosta je bilo koji su neumorno radili i umorili se, još nismo završili posao, rad će nastaviti duboko u noć i čitav sutrašnji dan i verovatno i narednih desetak dana u borbi da sačuvamo glasove koje smo dobili. Vidjet ćemo koji će konačan rezultat biti. Da ponovim, imamo samo procene na osnovu nekog uzorka, a videli smo da ta istraživanja javnog mnjenja koja su plasirana građanima i nisu baš pouzdana, tako da nastavit ćemo da brojimo glasove i vidjet ćemo koji je rezultat na kraju. Kakav god rezultat bio, da ponovim, mi ne odustajemo, suverenisti su počeli i nećemo odustati, odnosno nećemo dići ruke sve dok Srbija ne postane mesto, odnosno zemlja u kojoj se lepo i rado živi, zemlja iz koje ne beže naša deca, zemlja koja je sišla sa te stramputice EU nema alternativu i vratila se na politiku koja glasi samo Srbija nema alternativu. Hvala svima.